Zdravo, Mina. Zdravo. Kakve su to suze? Pa vidiš šta se dešava. Šta sam opet uradila? 3 dana pokušavam, trudim se, dajem sve od sebe za njega i on dođe i kaže mi za Davida. Evo sad je rekao da mi zamera Davida. Znači, ja ne verujem. Pomirili smo se, sve je savršeno. Ispričala sam celu situaciju šta je bilo. On ustaje, Ana zna kakva si ti, zlo, ja ovo, ja ono. Ej bre, evo kunem ti se, znači mene ovo više ne zanima. Znači koliko god da se ja blamiram, koliko god ja ispala jadna, ovakva, onakva, mene to ne zanima. Znači ja ovog čoveka volim i to je to. Meni je ovo sad na kraju ispalo kao da je neki razlog da on raskine samo sa mnom. Ja ne znam što drugo da mislim. Ja želim kući. Ja želim kući da meni prvo moja porodica oprosti sve izgovorene reči koje sam rekla najmonstruoznije. Samo da zatvorim vrata. Sve najmonstruoznije reči koje sam rekla, znači meni je to prvo. Ne znam, ne mogu, ja sam toliko slaba, ne mogu ovo da izdržim, znači plačem. Kao da sam, ne znam, ja kao da sam bolesna, najobičnija balavica. Kako on mi kaže da sam uličarka najobičnija. Mina, ajmo redom. Šta je to što toliko voliš kod Mensura? Volim to... Da baš tako ne možeš bez njega. Opet kažem, nikad nisam imala ovoliku dozu ljubavi od nekoga. Iako sad je nemam toliko, ja znam koliko god da sam ja sliku lošu napravila o njemu, on ima toliko dobru dušu, toliko neiskvarenu dušu. Mislim da se on u nekim stvarima ovdje izgubio. Jednostavno, zavolala sam s nekim prosti 5 mjesecima, kakav god da je odnos, ja ako zavolim, ja ga zavolim. Ja sam njemu rekao, on misli da ja, da sam ja iskoristi neke s njim, koju korist mogu da imam, da sam svaki drugi dan izgledam ko paćenica da ga molim da mi da nešto od ljubavi. Ne znam kako se sklonim, kako sebi više da imam taj jebeni stav, kako da promenim neke stvari. Eto, brega sam alkohol, više neću da pijem, one scene mi više u životu ne trebaju, svaki dan se kajem, svaki dan imam pokajanje to u sebi, kajem se za sve stvari koje sam uradila. Sve bi dala da mogu od početka ovdje onda da krenem, da ispravim svaku grešku, ne bi mi se desilo. Ono prvo što mi se desilo nikad u životu. A Mensura bi volio da mi se desi da sam išla drugačije sa njim. Znači, tako se osjećam. Užasno, kao da sam najgora, kao da... Ne znam. Mina, hajde budi realna. Nije to najvažnija stvar u životu. Porodica je najvažnija stvar. Da li bi ti značio razgovor sa mamom? Naravno da bi mi značio. Imaš li novca, Mima? Imam. Odnesi novac u sanduče i kreni u govornicu. Budi jaka i velika devojka, Mina.